ništa više. E sada, ono što je bilo tvoje pitanje za neki planetarni skup, znači rekao sam ti razne, mnogo ima ih preko 340 civilizacije vanzemljske koje su uprte u nas i gledaju pomno u ova dešavanja, oni nemaju pravo da se mešaju. To je jedno od osnovnih postulata univerzuma, znači pravo o nemešanju. Direktno. Indirektno mogu, kada dobiju i za to dozvolu. Znači, oni bi recimo mogli vrlo lako i vrlo brzo da razreše probleme koje postoje na ovoj planeti. Ali nemaju pravo da se mešaju, oni su u ulozi posmatrača svog sobstvenog eksperimenta, nazvani ljudi. I sada kada nemaš pravo da se mešaš, to je kao kada učiteljica može da nadgleda učenike, da shvati njihovu dinamiku, da toleriše njihova loša ponašanja, da toleriše dobro, to znači prosto tako funkcioniše. I kada neko dete zatraži pomoć, da bude, na primjer, ugroženo od drugog deteta, ona je dužna da mu pomogne. Znači, mi sa njima komuniciramo isključivo na tom nivou. Kada zatražimo pomoć, oni će nam nesebično dati. Do sada je to samo putem verbalizacije, odnosno kroz naš govorni aparat, nam ukazuju ili pokazuju šta treba da radimo. E sada kad zamisli da kad bi svaki čovjek na ovoj planeti imao svoju uspostavljenu svesnost i vezu sa svojim višim ja, mislim da ne bi bilo puno razloga za neke probleme među ljudima. Ali to ljudi ne rade. Zato što još uvijek im je udobno u njihovim konfornim zonama i navikli su na te zone. Sad pominjem reč navika, to je zakon ovog univerzuma koji glasi zakon o inerciji. Nešto što se kreće, ima tendenciju da nastavi da se kreće. Znači da neka navika koju smo imali ima prosto naviku da bude navika. Znači da je, da kažemo, taj moment, eto ja od sutra neću da imam krivicu, ne može da se desi kao nožem odsečen, nego neko vreme ćeš ti još uvek osjećati tu krivicu, ali nećeš na isti način reagovati ako znaš šta ta krivica znači. I vremenom ćeš dozvoliti da ta